Hajde da vidimo šta vas čeka ispod poklopaca. Ko će biti prvi? Aha, odlično. Julie je pobedila. Šta li će ona dobiti? O, to su zlatne kokice. Izgledaju stvarno cool. Phoebe, ne diraj moju hranu. Ove zlatne kokice su samo za mene. O, to je nerealno ukusno. Oduševljena sam. Ne želim još. Hej, Phoebe, skloni ruke od mojih kokica. Imaš svoju hranu. O, ja sam dobila jeftine kokice. Tu su samo zrna. Prokletstvo. Zašto se smiješ? Jedi svoje skupe kokice i čuti. Joj, boli. Pa dobro, smislit ću nešto. O, ideja. Napravit ću kokice uz pomoć pegle za kosu. Samo treba malo sačekati da se zrno dovoljno zagrije da postane kokica. Saće. Moram još malo sačekati. Hajde, još malo. I... eto, napravila sam kokicu. Uspjelo je, pogledaj. O, da, niko nije verovao, ali ja sam ipak napravila kokice. Sad ću sve to pretvoriti u kokice. Jo, izgleda da nešto nije u redu. O, ne, Julie sad će pući. Julie, pazi se. Wow, devojke, napravili ste vatrometa kokica. Ali sva zrna su se pretvorila u kokice. Ovo je bila moćna eksplozija. A želite li probati kokice? Izgleda da ne. Dobro, idemo dalje. Da vidimo šta su još pripremili za vas. Oho, kod Julie skupi hamburger sa zlatom, a kod Phoebe opet najjeftiniji hamburger. Hajde, probajte ih. Joj, ova salata izgleda strašno, ali došla mi ideja. Mogu da isečem hamburger od sendviča uz pomoć čaše. Samo treba da stavim sve sastojke na hleb, uzmem čašu i izrežem okrugli hamburger. Gotovo, sad ću probati. Uj, nije postalo bolje. Julie, nemoj da se smiješ, a brže jedi svoj skupi hamburger, inače ću ga samo pojesti. Meni nije teško. O, prelep je. Sigurno je mnogo ukusniji od tvog, Phoebe. Šta je s tvojim zubima? Od zlatne hrane postali su žuti i sjajni. Joj, kako lepo jede. Ko će biti prvi? Hajde, Phoebe. O, super skupi suši. Čarobno. Konačno se i Phoebe posrećilo sa jelom. Zaista, napokon ću moći da probam skupu hranu. Jedva čekam. Izgledaju tako primamljivo. O, blago meni. To je jako ukusno. Hej, Julie, zašto diraš moju hranu? To je samo za mene. Vrati. Hej. Tako je bolje. Ukusno. Bolje skini svoj poklopac i nemoj gledati u moju hranu. A ja ću sama pojesti svi svoje suši. A nije ispalo baš kulturno, ali nema veze. Ups, a nešto mi je na usni. Gotovo, hajde, skidaj svoj poklopac. Šta? To su jeftine suši. I treba ih još ispremiti. O, tačno. Uvek nosim sa sobom samurajski mač mog dede. Naučio me par trikova. Sad ću da ti pokažem. Kija. Eto, brzo sam isekla krastavac i sad ću napraviti sebi suši. U krastavac ću staviti pirirač. Gledaj. Eto, stavljam i uvijam. Nije ništa gore od restoranskih suši. Trebalo bi probati. Phoebe, odmakni se. Konačno mogu da jedem na miru. Baš ukusno. Izvini, ali neću deliti. Veoma mi se dopadaju jeftini suši. Devojke, otvarajte. Wow, Phoebe ima Coca-Colu. Cool. Tako sam srećna. Obožavam kolu. To je najukusnije piće na svijetu. Spremna sam da popijem celu flašu do dna. Fantastično. O, jao, gasovi te pozdravljaju, Julie. Izvini. A šta je ispod tvog poklopca? Sad ćemo vidjeti. Ovo je zlatna mega skupa kola.
Tako sam srećna. Moram što pre da je probam. Ali prvo ću sipati u čašu. Skloni se. O, kako je lepa. Oduševljena sam. Samo malo. Ne. Miris je divan. O, da, ukus je još bolji. Čak mi je jezik postao zlatan. Osjećam gasovi u stomaku. Ups, izvini. Jesu to šljokice? Hvala, Julie. To je bilo zabavno. Sad si mila. Šta će sada biti ispod poklopaca? Hajde da brzo odlučimo ko će biti prvi. Ovo je torta. Cool. Definitivno je jako skupa. Meni treba viljuška i nož da je pojedem. Izvini, Julie, što sam te malo gurnula, ali vidiš li moju tortu? Čim sam je vidjela, prestala sam da primećujem bilo šta drugo oko sebe. Sve misli su mi samo oko ovoj torti. Jedva čekam da je probam. Ovo je divno. Julie, želiš da probaš? Naravno da ne. Neću ti dati. Torta je samo moja. Poješću je celu. Da. Uf. To je to. Prejela sam. A šta je kod mene? Jao, kakva grozna i jeftina torta. Moram je sama da napravim. Dobro, pokušat ću da to nekako izvedem. Stavit ću čokoladu ovdje. Biće ceo sloj čokolade. Gore ide kora. Da, tako je. I ukrasit ću to sve žele medvedićima. Biće jako lepo. Žele mede su tako slatke. Već sam stavila čitav sloj od medvedića. Divno, a višak mogu da pojedem. Dakle, sada sve zatvaram posljednjom korom. Gotovo. Ostaje samo da probam. Veoma lepo miriše. Hoćeš da probaš? Ne? Pa dobro, ja ću sama pojesti sve. To je ukusno. Ko će sada prvi podići poklopac? Phoebe? To je sladoled i kašika. Kako slatko. Odmah moram da probam to. Uzet ću jednu kašiku. To je prelepo. Ekstra. Julie, a šta je ispod tvog poklopca? Sad ćemo saznati. Imam super skupi sladoled. Izgleda čudno. Zašto se puši? I gde je sladoled? Šta? Zar je ovaj maleni sladoled sve što sam dobila? Pa dobro, probat ću. Pa to nije tako loše. Nema više. Jao, Julie je razočarana zbog svog sladoleda. Moram je dati svoj. Julie, hajde da zajedno pojedemo moj sladoled. Zaista? Bit ću jako srećna. Hajde. Kako je ukusan. Fantastično. Vreme je da vidimo nove slatkiše. Wow, krofna. A šta je kod Julie? Zlatna krofna. Da, Juliina krofna izgleda skuplja od Phoebine. Ali hajde da ih probamo. Ja ću biti prva. Joj, kako boli. Šta? O ne, moj zub. Šta da radim? Ali ipak ću to pojesti. Ajoj. Dobro, ješću svoju krofnu. Tako sjaj. Baš je ukusna. I tako je mekana. Ti sigurno nikad nisi probala ovakvu krofnu. Znam. Moja krofna je bila užasna. Jadna ja. Ćao, Annie di Wednesday. Otvorite svoje kutije. Hajde da vidimo šta ste dobili. Wow, Wednesday može vidjeti budućnost. To je super. Annie, sigurno si dobila nešto ukusno. Wow, to su slatke lizalice prstenovi. Sa čokoladom će biti neverovatno ukusno. Wednesday, hoćeš? Pa dobro, ne moraš. Sad ću močiti svoju lizalicu u čokoladu. Jedva čekam da probam. Jao, to je neverovatno. Oduševljena sam. Hoću odmah da probam sve prstenove. Jao, tako lepo izgledaju na mojim rukama. A sa čokoladom će biti još bolje. Sad ću probati. Da, divno. Wednesday, prestani da me gledaš. Hajde, skidaj svoj poklopac.
To su bubašvabe. Kako slatko. Ali zar stvarno moram da ih jedem? Šta ti je, Enid? Hej, gde je nestala moja buba? Tamo si otišla. Nisu ti rekli da bežanje daleko može biti opasno? Mogao bi te neko drugi pojesti. Hajde, stvar, uhvati mi bubašvabu. Odlično, uspeo si. Možeš da ideš. Da, pozdravi, Enid. Sad idi. A sada moram da probam bubašvabe. Ali pre toga ću ih pripremiti uz pomoć struje. O, da. Tako je mnogo bolje. Moram ih probati. Sada sigurno neće da pobegnu. Dakle, prvo ću ih umočiti u čokoladnu fontanu. A sada probati. Nije loše. Wednesday, ozbiljno? Ovo je odvratno. Jao, Wednesday je baš čudna. Hajde da vidimo šta će se dalje desiti. Nastavljamo. Nove poklopce, novi slatkiši. Da vidimo šta je kod Wednesday. Wow, ovo su stara crna jaja. Ne izgledaju baš ukusno. A šta je onda kod Enid? Da vidimo. Wow, kakve slatke šarene pahuljice. Odlično. Sigurno su veoma ukusne. Ja imam pahuljice, to je tako sjajno. Jedva čekam da ih probam sa čokoladom. To mora biti vrlo ukusno. Dakle, stavit ću jedan komad pod čokoladu. O, da. Sad ću probati ovu mrvicu. To je divno. O, da. Wednesday, neću da delim. Sipat ću sve u tanjir. A sada mogu sve preliti čokoladom iz fontane. Da, čokolada će zameniti mlijeko. Jao, ovo je još bolje nego sa mlijekom. Sad ću probati. Wow, fantastično je. Sve jasno. Probat ću svoje crne jaja. Izgledaju slatko. Odlično. Sada mogu da probam. Nešto s njima nije u redu. O ne, da li su sirova? Wednesday pojela sirovo jaje? Haha, luzer. O ne, Wednesday, zašto se pljuješ? To nije u redu. Uništila sam mi make-up. Sad ću ja? Samo probaj. Dakle, moram nešto smisliti sa ovim sirovim jajima. Već imam ideju. Stavit ću jedno jaje u svoj lonac i pokušati nešto da dočaram. Šta? Ovo je kornjača. Nju sigurno neću jesti sa čokoladom. Enid, nemoj ni da pokušavaš. Ne, moram je pojesti. Ne jedi kornjaču, tako je slatka. Ja ću je uzeti. Pa dobro. Hajde da vidimo šta je sada ispod vaših poklopaca. Enid, otvori već. Wow, to su šareni poki štapići. Super, to će biti nevjerovatno ukusno. A šta je Wednesday dobila? Ona se sigurno loše ponašala ako su joj stavili smrdljivi crni sir. Nećemo se smijati, inače će i nas pojesti sa čokoladom. Enid, ti počinješ. O, da, sad ću probati jedan štapić sa čokoladom. Wow, kako lepo curi čokolada. A kakav je ukus? O, to je nevjerovatno. Mnogo ukusno. Želim da probam još, ali veću količinu. O, da, blago meni. Ovo mi se zaista dopada. Jao, to je prelepo. Oduševljena sam. Zašto Enid stalno ima sreće? I ja želim nešto ukusno, ali ja imam užasni sir. Dobro, svakako ga moram pojesti. Nadam se da će sa čokoladom biti ukusnije. O ne, to je gadno. Fuj, uopšte nije ukusno. Mišu, to mi je mali prijatelj glodar, zove se Richie. On će mi pomoći da pojedem ovaj užasni sir. On neće odbiti ni jedan sir. Hajde, posluži se. Dozvoljavam da pojedeš sve do posljednje mrvice. O, još si oterao, Enid. Svaka čast.
Šta su vam sada pripremili? Prva će biti Wednesday. Šta? Ovo je kost. Čudno. A šta je Annie dobila? Da vidimo. Wow, to su ukusni corn dogovi. Super! Interesantno, da li će sa čokoladom biti ukusno? Enid, brzo probaj. Jako smo zainteresovani. Napišite u komentarima jeste li ikada jeli corn dogove. Toliko su ukusni. Probajte. Sad ću i ja probati. Jedva čekam. O, izgleda prelepo. A kakav je ukus? Oho, pa to je predobro. A mnogo mi se sviđa. Sir sa čokoladom se baš slaže. Fantastično. I ja bih probala nešto ukusno. Ovo izgleda zaista dobro. Zašto Enid opet ima bolju hranu? Pokušat ću da umočim odmah 2 corn doga u čokoladu. O, da, lepota. Nisam očekivala da će to biti toliko ukusno. Preporučujem svima da probaju. Wednesday, možeš i ti početi? Kako da pojedem ovu kost? Pa ja nisam pas. Dobro, pokušat ću da je umočim u čokoladu. Možda će tada postati jestiva. Jao, ne. Ona je veoma tvrda. Neću uspeti. Jao, šta da radim? Neću više da jedem. Ali znam ko hoće. To je moj verni pas Karl. Karl, imam slatkiš za tebe. Ovo je šećerna kost za tebe, mili moj. Možeš pojesti sve. Bilo bi lepo da svi imaju nešto ukusno, ali sad je vreme da saznamo šta ste zapravo dobili. Skinite pokopce. Fuj, Enid ima pileće nogice. Gadno. Ali sa manikirom su slatko. A šta je Wednesday dobila? Oho, to je žele sa paukovima. Fuj, ne znam ni šta je od toga gore. Znam sigurno da ćete sve to morati da probate sa čokoladom. Hajde da počnemo. Vidi kako se žele zabavno trese. I ja mogu tako? Ma daj, Wednesday, pokušavam da popravim situaciju. A šta? Je li to nož? Ej, paze s njim. Enid, naravno da je to nož. Moram iseći komad želeja. Ne želim da pojedem sve odjednom. Prvo ću probati mali komadić sa čokoladom. Odlično. Izgleda dobro. A kakav je ukus? Pa, nije loše. Šta je? Hoćeš li da vidiš pauka? Evo ga. Ma daj, ne brini. To je samo pauk. Čak je i veoma ukusan. Dakle, želim da pojedem sav žele. Svidelo mi se. To je to. Enid, sad je tvoj red. Kreni. Kako to nećeš? Moraš da pojedeš sve. Brzo. Nemoj tako da me gledaš. Dobro, poješću sve. Jao, ove pileće noge su užasne. Strašno mi je. Šta ako ih ne bude mogla progutati? Dobro, sad ću probati. Ju, gadost. Tako su gumene. Užasno. Ajoj, jadna ja. Dobro, još malo. To je veoma teško. A nikad nisam jela nešto gore od pilećih nogu. Uj, ne verujem da radim to. Enid, svaka čast. Ponosna sam na tebe. Hej, nemoj preterivati. Ne grlim se. Nova hrana. Ko želi da otvori prvi? Wednesday neće, onda Enid. O, to je Happy Meal, super. Sigurno je nešto ukusno unutra. Šta ti imaš, Wednesday? Jao, to je beli luk. Fuj. Hajde da vidimo šta je unutra Happy Meala. Šta je tamo, Enid? Jao, to je plavi hamburger, kako lepo. Oho, još i šareni pomfrit. Neverovatno cool. Hajde, pa brzo probajte, devojke. Sad ću te pojesti, mali moj. Sigurna sam da će to biti jako dobro sa čokoladom. Ju, to nije tako ukusno. Ne sviđa mi se. Wednesday, možeš i ti da probaš svoj beli luk. Hajde. Enid, da nisi slučajno zaboravila da pojedeš pomfrit sa čokoladom. Hajde. Tačno. Sad ću probati. Nadam se da će biti ukusniji od hamburgera sa čokoladom. Umočit ću jedan krompirić u čokoladu i probati.
Ju, fuj, ni to mi se ne sviđa. Wednesday, nemoj me terati da jedem to. Dobro, umočit ću odmah sve u čokoladu da se ne mučim dugo. Okej, sad ću pojesti sve. Odlično, sad je moj red. Dakle, probat ću svoj beli luk. Prvo ću ga umočiti u čokoladu. Izgleda jestivo. Jao, ali ukus je odvratan. Ne sviđa mi se. Ali ću ga ipak pojesti, znam. Treba samo dodati malo više čokolade. Jao, koliko je to gadno. O ne, smrdi mi iz usta zbog belog luka. Užasno. Ups, izvini, Enid. Nisam htjela.